Maju Spirić, dakle, 39 dana je ostalo do početka olimpijskih igara u Tokiju. A mnogi su protekli vikend proveli u prirodi i prava je sreća onih koji imaju dvorište. Rasvetale su se ruže, lipe, ljiljani, kadifice. Napokon uživamo u svojoj onoj raskošnoj lepoti. Nije bilo lako ni žiriju da izabere najlepšu baštu Srbije, ali ni takmičarima koji su pored bašte morali da pokažu i zavidno znanje iz te oblasti. Koliko je bašta sređena u ovom novom serijalu, ko se najviše potrudio, čije bašta zablistala novim sjajem. Saznaćemo od Dejana Dragićevića, on je autor serijala Prva bašta Srbije i saznaćemo i od ovogodišnje pobednice, naša koleginica Danijela Glamočak-Dragojević ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dakle, Danijela je vlasnica najlepše bašte u Srbiji, medonosne bašte. Da pojasnimo šta to znači i ovo je cveće i razno bilje koje si nam donela u studio baš iz tvoje bašte, pa da pokažemo šta sve ti to gajiš. To je trenutno cveće koje je procvetalo u bašti, o medonosnoj bašti. Pa imamo kadulju, rusku žalfiju, smilje, santolinu, hajdučku travu, lavandu naravno i ruže. Ruže. Detalj iz bašte uvijek. Zašto je tvoja bašta medonosna? Pa, stigle su mi pčelice, zato što sam planirala da se bavim malo pčelarstvom, amaterski da krenem, tako da su tri košnice već tu, pčelice uživaju u svojoj livadi, tako da, eto. Evo, Dejane, nije lako, verovatno, Danijeli da hvali toliko svoju baštu. Možda je bolje da to čujemo od vas, a moram da napomenem da njenu baštu vidimo svakog petka u Ritmu vrta. To je ta prelepa bašta u kojoj nam Danijela pokazuje šta se sve radi u ovo doba godine i kako se priprema i rasad i zasad i tako dalje. Da čujemo kakav je vaš utisak i o ostalim takmičarima, ali i o Danijelinoj bašti. Ne štedi reč. Ne štedi reč. Pa, svi su pokazali neko zavidno znanje i napravili smo najbolje što smo mogli. Po celoj Srbiji smo uređivali dvorišta i podijeli smo to na neki viši nivo. Svake godine sve je lepše i lepše. E sad, sad se prijavljaju ljudi koji znaju o cveću dosta. I onda je vrlo teško između njih izbrati najboljeg. Međutim, Danijela je imala najbolju ideju. Jer uvek kad pravite dvorište ili kad imate pripreme za dvorište, treba da znate šta hoćete. A ona trenutno ima malo dete i hoće da ima centralni deo za igranje. Neki naučnik vjerojatno će sedi da gleda veverice, ptice ili ne znam, pikado da baca. Ili se posade šumu pa da gledaju veverice. Onda je imala tu ideju, napravila jedan deo gde su te biljke medonosne i kupila si pčele, što je najbitnije. Sad to ide, to je sad neka razmena energije. Meni se dopada originalna ideja, ima mnogo drugih lepih dvorišta, ali za mene ovo je bilo najbolje i najlepše. Da, i ovo je, dakle, kraj trećeg serijala Prve bašte Srbije i vi ste sve vrijeme domaćin ove emisije. Kako gledaju uopšte na celu tu priču? Jesu li postali vredniji naši domaćini? Šta znači kada im baš vi dođete u baštu i da im pomognete i da im sugerišete i da li se prosto rađaju neke bolje ideje poslednje godine? Kako je vaš serijal uticao na sve to? Ja sam to ponovio 200 puta, ali RTS je najzaslužniji, znači ipak je javni servis i gleda cela Srbija, nekih milijona i pol ljudi u proseku kad se upali televizor. I to je podignuto neki viši nivo. Ja gledam uređivanje bašte u Srbiji pre Prve bašte Srbije i posle. Ne zbog mene, nego zbog RTS, jer to masovno i stvarno je drugačije. Gde god se pojavimo, gde god dođemo, ljudi staju na kapiju, svi su oduševljeni, traže nešto novo, pitaju. I mislim da je glavna priča da svako ubedi svog najbližeg prvopodna komšiju da se ta priča širi. I mi brzo stižemo tu u Evropu. Nije to ništa strašno. Da napomenemo da se tvoja bašta nalazi u Stajićevu kod Zrenjanina i da ti nisi baš toliko dugo u ovom poslu, ali zašto si se odlučila da se vratiš, možemo reći, u selo, u neko malo mesto i da na taj način provodiš dane, da se prosto posvetiš svojim plodovima rada? Pa sve je počelo sa prvom trudnoćom. Želala sam da dete ima priliku da odrasta u prirodi i da uči o prirodi u samoj prirodi, a ne iz knjige i slikovnice. Tako da to je bio prvi i osnovni razlog. I onda smo tako počeli. Imamo bašticu povrćnu, pa imamo sad medonosnu, imamo i cveće. Ali kao što je Dejan rekao, sve se trudim tako po rubovima da sadim, da ostavim tu sredinu slobodnu za igru. Ima dosta drugara tu iz kraja, tu bude velika guža, em pčelice, em drugari iz kraja. Imamo ptičice, kućice za ptičice, za razne druge insekte. Tu su nam već i solitarne pčele 2 godine, tako da guža nam je sad što se tiče i biljaka. I deca se uče, znači dete kad nauči što je onda prava stvar. Znači ono raste sa tim biljkama, prirodom. Ne odjednom, ja imam svoje prijatelje, izvini što prekidam, imam drugare koji ceo život se tako proveli pored toga i gledaju jednako kroz to ko plastiku. Ja njih pokušavam, meni je najveći uspjeh da njih takve koji ne interesuje ništa, da njih
malo podignem na tu svest da vole te biciklete. Da li je podignuta svest, posebno u poslednji godinu i po dana kada je krenula epidemija? Vratili su se ljudi u vikendice, pa je nekako bilo i normalno da to mora da se sredi, sticajem okolnosti. Jeste li nam sad lepše bašti dvorišta? Da, ta korona je to ima dobru stvar što se tiče baštovanstva. Najviše biljaka je prodato u istoriji u celom svetu i kod nas je to podiglo neki zavidan nivo. Samo mene zovu, imam neku Facebook stranicu i Instagram i to je svako večer nekih 20 pitanja. Dejane, šta je ovo, šta ovako sad strpljivo odgovoram. Da se nekome naljuti, ne mogu svakome odgovoriti. Pa hajde da podelimo i neke odgovore sa našim gledaocima. Šta je to što ih, evo što pitaju i tebe, što ih trenutno najviše zanima? Šta je to što se sada radi u bašti? Kažemo da se uživa u plodovima rada, sad se sve, jel da, rasvetalo, razbujalo, ali ima tu posla svakodnevno. Mi trenutno u našoj ulici imamo jedno mini takmičenje, čija je bašta najlepša. Jedno 5-6 dvorišta je tu koje su počele sad za vreme korone baš naglo da uređuju dvorišta. Tako da uvek imamo obilazak nečijeg dvorišta svakog vikenda. Kad se neki su vikendaši pa dođu vikendom, posadio sam ovo novo, te ovaj rasad mi je ovde. Šta mi je sad napalo, ne znam, bubice po jagodama. Tako da dosta se razmenjuju mišljenja, znanja, dosta i dolaze, pitaju. Sad povrće, svi nekako žele da se vrate tom izvornom ukusu koji svi pamtimo od ranije povrća i čak i jagoda drugačije kad je iz tvoje bašte, kad nije prskan, kad si ga negao, pa nekako i lepše. A i to što sam isto htjela da pomenem, evo, na primjer, stigle su mi i ove pčelice, medonosne pčele, a imamo solitarne već 2 godine. Moj sin, evo, ima 5,5 godina, pravi razliku sad. Ko primetio da je solitarna malo tamnija od, mislim, koliko je to sitno, ali kad su oni u prirodi, kad imaju priliku da vide sve to, kako mogu lepo da nauče. Da, ima li ičeg lepšeg od odrastanja u prirodi i u dvorištu svakako. I da se podsjetimo ovog trećeg serijala koji je završen. Šta je onako vama bilo najinteresantnije? Imali smo i taj kviz, dakle nije bilo potrebno samo biti vredan i sa dobrom idejom i srediti baštu, već i pokazati zavidno znanje iz hortikulture. Tu su se i takmičili međusobno, jel da nadmetali? A tu je, a pre toga, pre nego što pričamo o kvizu, da kažem da smo ove godine imali VIP goste, Paspalja i Milanovića, dva kapitena naših najčešćih reprezentacija. I kad oni su pravi promoteri. Drugačije je kad ti vidiš Paspalja da on radi svoje dvorište i Milanović. I mnogi će verovatno poželjati da urede svoje dvorište. Tako smo dobili, Paspalj je bio ranije dobro baštovan, ali imamo novog Milanovića, tako da je on krenuo tu priču. Da, da, da. Dakle, to daje dodatnu motivaciju. Tako je. A za kviz, kviz je malo, bila su ili lake ili teške pitanje. Sad ja ne znam. Milica Gacin je to vodila, ti znaš bolje, sam stavio s ove strane pa mi lako čita pitanje. Ali mnogo pitanja ja nisam znao. Ne možeš da kažeš da su lake ili teška, jer to je kompletna jedna nauka. Ali u bašti si ili sreo s tim problemom, na primjer, kako smanjiti kiselo zemljište. Ja sam to tek naučila da je dodavanjem kreča, jer ja nemam kiselo zemljište, na primjer. Uvijek sam dodavala, ne znam, borove iglice i šišarke da bi poboljšala kiselost. Ili, na primjer, neku biljku. Ili si imao bašti ili nisi, tako da znaš o nju ili ne znaš. Znaš kako izgleda, kako cveta, koje boje cvet, što je bilo mnogo. Svi smo pogrešili, mislim, na jednom pitanju, nismo znali odgovor. Ne, ne, pa bilo je pitanje... Dakle, ovaj serijal postaje sve teži i teži. Grad koji je, pa gledali ste, grad koji ima ime po jednoj biljci. I tu sad je kao Bosilegrad ili šta je bila, Jagodina. A ispole Pole Leskovac, Leska, Bela Leska, nikla nekom jezeru, niko to, gde su to izvukli. Zanimljivo. Dene, samo za kraj, vrlo kratko, pripremati novi četvrti serijal, krećete polako snimanje, ali tako? Pa uskoro kreće, da podsjetimo, znači svi koji se prijavili od prošle godine ostaju u igri. Ali za svaki slučaj da ga ponove, znači nek pošalju, što se kaže, 2 slike krštanicu, njihovo dvorište. Sliku s kumovima. Da, da. Dene, pa tako i prijatelji ko će učestvuje. Na Facebooku se prijavljaju, je li tako? Facebook stranica Prva bašta Srbije. I što više, ima ih već sad puno, ali dajte novu, novu energiju, nove ljude. Hvala vam mnogo. Hvala tebe, Danijela, pratimo naravno i Petkom Ritmom Vrta. A moja koleginica Danijela Glamočak-Dragojević i autor serijala Prva bašta Srbije, Dejan Dragićević, su bili moji gosti ovoga jutra.